Pokušaj samoubistva devojčice od 16 godina i ubistvo tri člana porodice u Čačanskom kraju uznemirilo je javnost. Podaci ukazuju da se povećava broj nasilja u porodicama, a pitanje je da li imamo mehanizme koji bi sprečili. Stručnjaci ukazuju kultura nasilja postaje društveni obrazac ponašanja. Tragični događaj, osim što pogode primarne žrtve, utiču i na okruženje, kažu psihoterapeuti, a prenose se i na celokupnu zajednicu. Naime, ako ljubav zameni mržnja, onda je teško kontrolisati u kom pravcu će se neka konfliktna situacija odvijati i kako će se završiti. Članovi porodice često zbog osjećaja stida kriju problem iz razloga kako ne bi bili etiketirani. I ovakve situacije bi trebalo da nam posluže da se zapitamo koliko mi obraćamo pažnju na prevenciju kad su ovakve pojave u pitanju, koliko mladima, posebno evo ovaj slučaj sa ovom devojkom, koliko mladi u ovom gradu imaju sadržaja, koliko imaju mogućnosti da se obrate i ko im stoji na raspolaganju kad je u pitanju njihovo mentalno zdravlje, kad je u pitanju njihovo slobodno vreme, kad je u pitanju to da se obrate nekome za pomoć ukoliko imaju nekih porodičnih problema, ukoliko imaju nekih zdravstvenih problema i tako dalje. Znači, koji je kapacitet u ovom gradu da se odgovori na potrebe stanovništva kad je u pitanju očuvanje mentalnog zdravlja i da se taj kapacitet stalno unapređuje i da se stalno podiže nivo i efikasnost i kvalitet tih usluga koje se pružaju stanovništvu. Tako da, mislim da ovakve situacije, ako išta može dobro od ovoga da proistekne, jeste u stvari da se preduzimaju nekakvi akcioni planovi i da se sprovode, ne samo da se piše na papiru, nego da se sprovode iz tih akcionih planova šta su potrebe našeg grada, recimo sad ako govorimo o lokalnoj zajednici, na tom planu. Znači, to je to, po mom mišljenju, integrisan pristup i preventiva da su ključ da bi se ovakve pojave sprečile ili ublažile barem posledice ovog delovanja. Naravno da treba da govorimo i o odgovornosti ljudi koji su eventualno bili uključeni u rad sa ovom porodicom. Ja to ne mogu da sada znam, niti sam o tome obaveštena, ali svakako ukoliko je toga bilo, ukoliko je neko bio uključen u rad, naravno da treba preispitati i odgovornost stručnih ljudi ili institucija koje su bile uključene u rad sa ovim porodicama, jer i to zaista jeste u ovom trenutku veoma važno, jer su posledice dramatične, tako da nije dobro ako zaista ne dobijemo i epilog u toj što se kaže, oblasti i u tome da vidimo gde su nastali propusti u jednoj proceni koliko je neka osoba rizična za okolinu. Naravno, tu procenu nije lako napraviti, ali svakako postoje i obuke, postoje i protokoli, postoje i načini na koji se može sa velikom verovatnoćom proceniti da li je osoba opasna po okolinu i na neki način preduzeti mere da se ta osoba skloni i ne napravi ovakvu štetu kakvu je recimo u ovom slučaju napravila. Što ne kažem da je to ključni deo cele ove priče, ali jeste svakako sastavni deo svega ovoga o čemu govorimo. Ako mi sad sve ovo uzmemo u obzir i na ovaj način tretiramo sve ovo što se dogodilo, mislim da onda možemo da izvučemo neku pouku i da nešto naučimo i unapredimo sam sistem i socijalne zaštite, a i, kažem, uopšte neke programe rada sa našim građanima po pitanju uopšte očuvanja njihovog mentalnog zdravlja, pod čim podrazumevam, znači uopšte jednu zdravu porodicu, zdravu društvenu sredinu, koja, što u stvari jeste preduslov, bez toga ne možemo ni govoriti o mentalnom zdravlju stanovništva.
Srbija u Evropi na 10. mestu po broju samoubistava. Na godišnjem nivou oko 1.500 ljudi oduzme sebi život. Svi oni šalju poruku javnosti da nasilje buja, a pitanje je da li imamo adekvatne mehanizme koji bi sprečili. Da imamo jedan potpuni vakum u funkcionisanju nadležnih institucija, znači međusektorsko to funkcionisanje negde jednostavno ima jednostavno prazan prostor, postoje tela za koordinaciju koje moraju da rade svoj posao u smislu da rade analizu, da daju preporuke kako će ta saradnja da se poprave i svi mi imamo negde svoje nadležnosti u okviru sistema. Vrlo ih je važno uvezati i realizovati do kraja. Da se ne dogodi, da ne kažemo propust, nego jednostavno da je svako radio svoj deo posla, a da se opet dogodi neka tragedija kao što je bilo pre neki dan u Atenici. Jednostavno, i to je vrlo bitno, ukoliko imamo zakone koji pokrivaju sve oblasti, hajde onda da uradimo što je u našoj moći, to je da realizujemo te zakone, da preduzmemo sve ono što oni propisuju i da nam ne budu izgovor zato što nije formirana vlada ili što su bili izbori pa nismo određena tela mogli, to nisu nikakvi izbori, jer nama su vade ljudski životi kao jedna najveća vrednost, najvažniji, tome moramo da se posvetimo i da se bavimo njima. O očuvanju mentalnog zdravlja retko se govori. U medijima je to tema uglavnom povodom obeležavanja svetskog dana, a ni telefoni na koje se mogu obratiti osobe kojima je potrebna podrška nisu jasno vidljivi. I ono što meni jako smeta kada je u pitanju nasilje i suicida, to je kada kažu što ne ide osoba kod stručne, koja ima problem, kod stručne osobe, odnosno psihijatra. Na koji način danas u našem zdravstvenom sistemu osoba, šta treba da uradi da bi stigla do psihijatra? Ako vidimo kako funkcioniš od gužvi, od izabranog lekara do zakazivanja do specijalista, ako je nekom potrebna pomoć, potrebna je i u ovom trenutku, a ne na zakazivanje na mjesec dana. E to je ono što me jako ljuti kao neko ko se bavi recimo ovim temama, kada kažu zbog čega se neko ne obrati. Možda neko želi jednostavno da se obrati, ali to je ovaj trenutak sada, a ne na neko zakazivanje od 20 dana. I zaista smatram da je to jedan od koraka prevencije i suicida i nekih nasilnih dešavanja, jedno besplatno psihološko savjetovalište koje mislim da ne zahteva mnogo ni resursa ni novca i koje može vrlo brzo onako da... I ono što je vrlo bitno, to su brojevi telefona. Zbog čega to napominjem? Postoje službe koje se bave SOS telefoni za prijavu nasilja, za prijavu suicida. Sada možda kada biste mene pitali, ja ne znam da li bih znala na pamet da vam izgovorim te brojeve telefona, nisu svi danas prisutni na internetu. Brojevi telefona za bilo kakve vrste pomoći jednostavno moraju da budu svuda oko nas. Moraju da budu na bilbordima, u štampanim izdanjima medija, jednostavno prisutni. Ja ću da pogledam na internetu koji je broj telefona, a da li to možete vi da uradite ili neka vaša komšinica koja živi daleko od grada. Tako da su to stvari, čini mi se, o kojima ne razmišljamo i pominjemo i samo kada su određeni međunarodni ili svetski dani, kao što je bio 10. septembar, dan borbe, odnosno dan mentalnog zdravlja. Eto, jednostavno, ajde da krenemo od nekog zajedničkog sastanka na kome bismo predložili koji su to cilje jasan, ali koji su to zadaci da dođemo do tog cilja i da nešto uradimo konkretno. Ekonomska, sociološka kriza, siromaštvo, korupcija, politička nestabilnost utiču na to da pojedinci upadaju u probleme tražeći beg od stvarnosti. Stručnjaci ukazuju da osjećaj bespomoćnosti i usamljenosti zahteva integrisan pristup i adekvatnu prevenciju.